A joj, jes dosadno ovo ljud poslu. Da hoć koja budala najiš zaradi 50 maraka. Neke budali, sad će zaradi 50 maraka. Šta je bilo? Ko si ti da ti mene zaustavljaš? Druže, ja sam ti policajac. Hoću da zaradim sve 50 maraka, šta hoćeš? Gospodine, ja vidim da se tu pilo. A druže policajac, se to pilo? To se lokalo, to smo svi lokal ko konjevi. Pa vidim ja, druže, aj ti sine pohodaj po ovoj liniji bijeloj. Policajac, nema nikakvih problema, ali ti me ličiš malo na Sinana Sakića. Ma kakav bre Sinan Sakić? Evo daj mrš po ovoj liniji hodaj, da vidim. Druže policajac, ja mislim da sam ja taj test opravio ne 100%, nego 1.000.000%. Pa će dok ti 50 maraka svoji? To, druže, pa trebao si prije to reći, evo, nije problem, nije problem. Pa šta je ovo ba, druže? Ovo nema ni marke. Druže policajac, izvini, ali sve je otišlo na zadnju galjbu pive. Marka po marku pa izađe 50 maraka. Mrštam, ne mogu više oči moje da ti gledaju što smrdi iz usta. Mrštam! Aj, juj, kako li policajac, kako bi zagrađan.